brate, koncert u Sarajevu, čekam da krene ovo Mikrijevo, brate, ovdje večeras ludilo. Znači večeras tebe očekujemo na stage-u? Možda, brate, ako uspijem da stignem do stage-a, naravno. Pošto sve je relativno, to smo već i rekli, Vijetnam da kod. Shit is real, ja tako da je u kući smoče, kako nam vozi ova pitulja, lik sam prote. Beograd, Srbija, Makedonija, Skoplje, Kadoka, Vijetnama, Čekama, da fucking rock it. Yeah, this what I'm talking about, motherfucker. Ovo srne tržište se poleti od planta. Je volim da je uđem i tresani satan, zato što sam takav pušten nek se obalga. Ajde malo o radu pričamo, reci mi nešto malo više o tvojom albumu koji je izašao. Dakle, on je trebao da izađe pre svega u januaru, onda je izašao, znači 25.5.2015. Zbog čega? Pa zato što su to petice sve. To je neki srećan broj. U školi sam imao petice sve. Valjo vutru pa i do SIDX-eve. I onda mi pričamo o nekome ko nije proizvođač. Čekaj bre, Smoky. A Smoky je proizvođač hitova, kod toga smo se već složili, tako da možemo da pređemo na sledeće pitanje. Dobro, koje nastupe očekujemo nešto u Beogradu osim Sarajeva? Si rekla osim u Beogradu? Osim Sarajeva, da li da očekujemo neki nastup u Beogradu u skorije vreme? Ne. Zbog čega? Pa zato što će biti na jesen, brate. Znači tek na jesen, okej. Čekamo te do tada, nemoj da nas izneveriš, vrati nam u emisiju, strati da snimamo još neki spot. Šta ti kažeš? Znaš me, znam te. To je bio Smoky. Legenda, brate, majke mi, svaka čast, svaka ti čast. Jako profesionalna, znači, taj pristup, razumete, ja moram da se posle ovoga upišem, ja moram da se upišem u knjigu utisaka, ljudi, znači, to je to, jedna ljubav.